više na TV-u. Nojevi! Ja, nešto mi krvaju oči. Šta radi po tim? Fokusiram se! Alo! Sad ulazimo unutra, bit će haos, bre. Nadamo se da smo napravili neko čudo. Da ovo je naša mjera, brate. Ja, ali najjača fora što nismo kao mači odradili. E, samo još... Što nismo ni namestili. Kao mači je najbolje. Ja dajem otkus. Dajem alo. Nije, kulaš je prvi, jel ovaj najavljuje? Dajemo me sura. It's raining day, aleluja! Ulaze deca. Ulaze deca, ulaze ljudi, ulaze devojke. Ja hoću tete. Tamo. Uuhu, čale! Evo ko mene da patiš. Evo će ne napuni, nećemo ništa raditi. Džo, ajde! Ajde! Ne, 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 dobre, e, stani, kule će prvi. Brati, znaš koji je problem sad? Izlazimo tamo, nije hao mač urađen. Daj malo otvoreno vrata, čujemo kad do... A, Nikola. Stani! Eto, eto. Ovo su, zovite nas kanje za srpsko gameplay. Gospode mi, hvala! A tebi hvala, hvala. Brate, fokus. Fokus, fokus, alo, fokus, fokus. Sad će mi dobro i kompjuter, sad ću vidjeti ovako. Da li Serbijan sad izlazi napolje ili ne? Sad ćemo da vidimo se... Ko prvi nas... Ko je nastrojen? Ne, ne, ne. Za uspijem! Ne, idemo po redu! Po redu, po redu! Blogerska mafija. Vidjet će mi imeo. Muđa je najlepša od ovih dizeta. Dream team! Nojevi! Zovite nas Nojevi! Nojevi! Božo prosti! To je ta napeta masa, to su ti gejmeri! Bez guranja! Ode, čekaj, čekaj, da vidimo kačket, kačket, kačket! Kriper! Prepuno, kažemo, brate! Uđite, uđite! Uđite, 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 ajde, ajde, ajde. Fokus, fokus, fokus. Čiribu, čiriba. Evo, fokus, fokus. Facebook ili YouTube, vidjet ću. Nojevi, pripreme za nastup. Nojevi. Nojevi, gdje ću Nojevi? Gazele. Gazele. Pa nije, Nojevi. Glavna gazela, glavna gazela. Mi smo on direkcija od mama je toliko debela da koristi ekvator kao kanš. Tvoja mama toliko debela da u on direkciju prebaci u drugom pravcu. Idemo da spržimo sad publiku. Ovo je ekipa ismo. Ajmo. Ne, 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 stavimo. Sad ću ja prvi, ja. Sad ćemo sviđati. Ne, ne, pa što je mogla da smo gledali? Kako prvi? Sve gledali koji ste reći da je gledali da mi se javi je Kuđa! Kuđa! Ode Muđa, ljudi! Ode Muđa! Ode Muđa! Gdje je Muđa? Čekaj! Muđa! Pozdrav svima, ljudi! Muđa ovdje! Ne, ajde, ajde, koji je sljedeći? Evo, Muđa, vam se dobro zahvalio što ste nas obradili, tako? Pa, pa nećete, jer smo se dogovorili nešto. Znači, povukite se nazad, svi! Svi! Alo, da ježio sam! A šta ćemo kad izađe Serbija ako se sad ponašate ovako, je? Alo, nemoj Serbija, čekati! Čole! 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 Trebamo majke na preživljavanje, uživo, bre! Uživo, Luka, dođi vama. Mi ćemo, i vi dođite, svi. Sad ćemo da cipamo majke na preživljavanje uživo. Sa njega. Ajde, to je više. Ali mikrofon da li radi? Radi, vajte. Uća! Uća! Ajde, sad treba da uđem ja, ali ako me obale projektom... Svojim je strpljivi pozadi. Idemo, ljudi! Svojim je duplo nestrpljiviji od njih. Nikola, nema otvarati vrata. Ovo je ludo, brat, ovo nije normalno, ljudi, ovo je haos. Zdraj. Vi! Ajmo, Full TV! Ajmo,
znači kad vi napravite korak unazad, on izlaze polako. Ajmo, pusti me! 3, ajmo ovako, 10, 9, idemo dole! 8, 7, 6, ovdje ljudi full TV, ostao sam sam ovdje. Neverovatna. Znači, pogledajte dlaki. Naježio sam se ceo, neverovatan osjećaj. Hvala vam ljudi puno što nas pratite. Ovo će biti ta grupa ako budemo radili neke nastupe i tako nešto, znači ludilo će biti, gaming skupovi i tako to, radit ćemo live nastupe ovako, znači neverovatno se osjećam. Hvala vam puno i sad mi čuka srce 267 na sat, evo ovaj priča Serbijan. Znači kuca mi srce 300 na sat, ljudi moji, sad je ubrzalo malo, osjećam se neverovatno i drhti mi ruka. Možda ne budemo u fokusu, ali drhti mi ruke. Hvala vam puno ljudi, odok! Da se zabavimo.